vraćam se u posljednje govno. Da skrivam vam ko tajnu. Čakovarku gledam dok štedim. Ja čekam da subota padne. Da se gađa. Kad subotom narodnjaci dođu. Ja na vratu okačim kravatu. A izvedem sebe i gospođu. I ponesem celu svoju platu. Kada čujem zvike rodnog kraja, ja se onda otkačim do jaja. Kad muzika kolce mi zaširi, razvuk mi iz dupeta viri, piće jednem čevapšiće, sa košuja pokidam do gviće, peonka se valo razvolitim, celo društvo Marka moje kiti. Nedeljku podne se budim, ne bilo čega se tim ja se trudim. Da mrzim svakodnevno mesto, a možda sam čak i ženu Hresto.